kako se ti, Marko, kurete se, Marko? Nagovarate mi, ljudi, jebo sve! Kako se ti, Marko? Evo, kako sad da sedim? Ajde! Evo, sad! Kako sad da sedim? Pa kako da sedem, mutiram u mami? Idi drugu donesi. Nema... Dobro. Imaš taburej? Nemam ništa više, verujem. Imaš... Nemam nijednu stolicu više. Pa imaš damještaj, imaš kauč. Sad ću da naćem. Imam. Ja prenaj...